Avion Air Srbije, kojim je iz Kine dopremljeno 1.000.000 doza vakcine kompanije Sinopharm, sleteo na beogradski aerodrom Nikola Tesla nešto pre 10 časova. Avion sa kineskim vakcinama dočekali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ambasadorka Kine Chen Bo, ministar zdravlja Zlatibor Lončar, šef BIA Bratislav Gašić. Ukoliko posle provere dobije dozvolu Agencije za lekove i medicinska sredstva, vakcina Sinopharm bit će u upotrebi možda već sutra ili u ponedeljak. Efikasnost Sinopharm vakcine u zavisnosti od izveštaja jeste između 80 i 86%. To je klasična vakcina napravljena po starom principu, što znači da je napravljena od umrtvljenog virusa. Kineska Sinopharm je treća vakcina koja će biti u upotrebi u Srbiji nakon Pfizerove i ruske Sputnik V. Ono što je za mene interesantno, to je da je kineska vakcina za sve ljude od 18 godina pa nadalje dozvoljena, a uskoro se očekuje i dozvola, i to će verovatno biti prva vakcina koja će dobiti dozvolu i za decu od 3 do 17 godina. To čini mi se mnogo toga govori. Vučić je izjavio da je danas, kada je u Srbiju stiglo 1.000.000 kineskih vakcina protiv koronavirusa, veliki i važan dan u borbi protiv COVID-19, jer će se njima vakcinisati 500.000 ljudi, što je veliki obrt u toj borbi, korak napred. Predsjednik je najavio i dolazak novih doza vakcina drugih proizvođača. U ponedeljak će nam stići novi 20.000, 19.500 Pfizerove vakcine, utorak stiže trebalo bi 250.000 Sputnik V vakcine, tako da ćemo imati preko 1.430.000 doza, računamo do srede, u našoj zemlji. Na pitanje da li će on primiti kinesku vakcinu, rekao je da će se vakcinisati za 7-8 dana, ali da je bitnije da se vakciniše starija populacija. Mnogo važnije nego da ja primim jeste da prime stariji ljudi u našoj zemlji. Jer ako pogledate brojeve, mi smo uvijek pravili izuzetke i imamo recimo do 200 ljudi koji su umrli od korone, a koji su mlađi od 50 godina. Ali gro ljudi koji umru od korone su stariji od 60 godina, to 75%, tako da pre svega povedemo brigu o našim starima. Vučić je najavio da će verovatno narednih dana primiti upravo kinesku vakcinu kako bi pokazao da je ona bezbedna za stanovništvo.